Hello, dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam opet snimam teorije zavere. Zapravo ovaj video i ne mogu da nazovem baš teorije zavere iz razloga što pitala sam vas u prošlom videu da li želite ovo da vam snimam. Dakle, ovo su neka tehnološka predviđenja, odnosno ono što bi trebalo da se desi u budućnosti što se tiče razvitka tehnologije i nauke. Također pronašla sam neke stvari koje su se predviđale za 2012. u 2015. godinu, a koje se zapravo na kraju nisu obistinile. Vi ćete mi na kraju u komentarima ispod ovog videa pisati u koje vi stvari verujete da će se obistiniti jednog dana. Ja sam pronašla samo stvari koje će se desiti u narednih 10 godina, nisam želala dalje, pa eto prosto da vidim šta vi mislite, da li je to moguće, da li ne, koje je vaše mišljenje o tome. Znam da vrlo često kada se priča o tehnologiji, robotima, hologramima i tako tim stvarima, prosto mišljenja su jako, jako podeljena. Postoje ljudi koji su za to, dok postoje ljudi koji su jako protiv toga, smatraju da će biti mnogo manje posla i tako tih nekih stvari, da ljudi više neće biti bliski, da neće imati emocije. Prosto i moje mišljenje je negde onako 50-50%. Negde sam za to, negde nisam za to, ali eto, u svakom slučaju reći ćete mi vi šta mislite o svemu tome, tako da hajde da pređemo na video. Prvo predviđenje za narednih 10 godina jeste da bebe dok su još u maminom stomaku, da će moći da im se poboljša IQ, odnosno inteligencija, i da ćemo već u narednih 10 godina će se rađati deca koja će biti bukvalno kao Einstein i pametna, prepametna, preinteligentna od samog starta, od kada se rode. Sljedeće predviđanje za narednih 10 godina jeste jedna vrsta koja se zove exoskeleton tehnologija, odnosno to je tehnologija koja će omogućiti da ljudi koji su potpuno nepokretni, da li rođenjem ili već nekom nesrećom koja ih je zadezila, da će zapravo moći da hodaju potpuno normalno i da se kreću, i to ne samo to, već će moći da trče brže čak i od olimpijskih sprintera. Dakle, sad o čemu se radi, ja tačno ne znam, prosto nije neki lek koji se uzima, već su neke mašine koje nameštaju nešto na čoveku i tako dalje. To je isprobano već jednom u Kini, dakle oni rade jako, jako na tome, i taj čovek je nakon nekoliko pokušavanja uspeo da ustane i da šutne loptu. Sljedeće predviđanje jeste da će u narednih 10 godina 50% Amerikanaca imati ugrađene mikročipove koje će biti veličine pirinča ili graška, dakle toliko mali. Iz razloga što ljude će sve više početi da mrzi da nose velike torbe, novčanike i tako dalje. Tako da će moći da plaćaju tim mikročipom, a pored toga najveći razlog jeste zdravlje. Tako da u taj mikročip biće ugrađena potpuna istorija o antibioticima, vakcinama, lekovima koje ste pili, na koje ste alergični i tako dalje. Pored toga taj čip moći ćete da se obavesti ukoliko imate povišen pritisak, povišenu temperaturu ili već nešto slično. Sljedeća, četvrta stvar koja mene onako najviše zastraša od svih, bukvalno ne znam kako vam da vam kažem, to sam našla na internetu, a potpuno je nevezano sa serijom koju inače gledam, u kojoj sam videla nešto slično što je delovalo previše strašno i užasno. Dakle, radi se o tome da Facebook, a i još neke društvene mreže, neće biti samo te društvene mreže, već će biti virtualno realna stvar u kome će ljudi koji umru imati svog personalnog avatara. Dakle, o čemu se radi? Dakle, nakon smrti tih ljudi, Facebook će nastaviti da postavlja slike, statuse, razne neke objave kao ta osoba koja će biti napravljene od tog sistema. Također već velike kompanije, sada da vam ne nabrajam koje, ni ja ih generalno ne znam, niti se razumem u to, su već počele da prave razne softvere koji, dakle, mogu se skinuti, ne mogu sada, ali bit će moguće da se skinu na laptopove i kompjutere. Ti softveri će prikupiti sve podatke sa svih društvenih mreža koje imate, i preko tih softvera će ljudi, dakle, moći da pričaju, odnosno porodica, prijatelji, moći da pričaju sa tom osobom koja je umrla i da se osjećaju kao da je ta osoba pored njih. Dakle, moći da im šalju poruke i tako dalje, a nakon nekog vremena bit će moguće i da se čuju telefonom i da imaju utisak kao da pričaju
slučaju sa pravom osobom. To je toliko strašno i znam da, sad ću vam reći ja neko moje mišljenje o tome, baš sam pogledala tu seriju, reći ću, mogu da vam kažem o kojoj se radi. To s jedne strane jeste jako dobro, u smislu, naravno kada se izgubi draga osoba, to je jako teška stvar i tako dalje i zaista porodici bi u tom trenutku dosta olakšalo, ali mislim da prosto kada imate taj neki užasno težak period, to treba da se izgura i treba da se prođe. Mislim da se samo ovako taj period sve više produbljuje i produbljuje iz razloga što kompjuter nikada neće biti kao ta neka prava osoba, prava duša, puna emocija, topline i ljubavi. Sljedeća i peta stvar jesu veštačka srca. Dakle, o čemu se radi? Bolesti srca su najveća ubica u svetu i 35% svetske populacije umre godišnje od srčanog udara. To je jako strašno, ali to se dešava. Dakle, o čemu se radi? Osmišljena su potpuno veštačka, bukvalno robotska srca koje će ljudi moći, dakle, da menjaju. Naravno, to se radi operacijama i ne samo ljudi koji su bolesni, već bi trebalo za nekih 10 godina velika većina ljudi koji naravno budu imali novce da priuže tako nešto, će želeti sami to da urade, da zamene sve pravo srce sa tim veštačkim, prosto da ne bi došlo do nikakvih bolesti i tako dalje. Takođe, to srce veštačko imaće i Wi-Fi i daljinski upravljač, tako da moći ćete zapravo da upravljate svojim srcem i da stavljate različite modove kao što su party ili sleeping mod ili tako već nešto. Vrlo, vrlo strašno i ne znam uopšte kako da reagujem na ovo. Jedina loša strana toga jeste što će biti velikog rizika od hakovanja srca. Dakle, mi se svi jako plašimo hakovanja Instagram, Facebook naloga, laptopa, kompjutera, bankovnih računa. A zamislite da neko kako je nešto što vas održava u životu. Sada, onako, da li ja verujem u sve ove stvari da će biti moguće i tako dalje? Ja zapravo mislim da neke od ovih stvari zaista već postoje, međutim da prosto nisu dostupne velikim masama ljudi i da zapravo to samo neki posebni ljudi mogu da koriste. Sada, da li će to biti omogućeno ili neće biti omogućeno, zaista, naravno, to niko ne zna, ja samo ovde pričam o tim predviđanjima, ono što se misli da će se desiti. Ukoliko želite takođe da pričam još o tim stvarima, hoću. Sada želim da vam kažem za neka predviđanja koja su se predviđala, dakle, za godine koje su prošle, od, na primjer, 2012. do 2016. a koje se zapravo nisu desila uopšte. Sada ovo nisam žela da napišem i kao da vam pričam baš o tome, ali eto, jedan kao fun fact. 2006. godine co-founder YouTube-a je želeo da ugasi YouTube, jer je mislio da u narednih 7 godina više niko neće gledati videe na YouTube-u. A zapravo tada je bio samo jedan početak YouTube-a i sada mislim da YouTube doživljava onako najveći boom na svetu. Takođe, ljudi koji su radili za Apple su masovno davali otkaze kada se pravio iPhone 4 jer su mislili da iPhone nikada neće postati svetski popularan. Sada ta glavna stara predviđanja koja se zapravo nisu desila. Dakle, još neke 1900. neke godine su predvideli da će postojati leteća kola u 2012. godini. Međutim, kao što znate, još uvek kola ne lete i to se još uvek nije dogodilo, tako da to je bilo netačno i treba se radi. Sljedeće netačno predviđanje jesu roboti koji obavljaju sve ljudske poslove sa veštačkom inteligencijom i koji izgledaju kao ljudi, su bili planirani za 2010. godinu, ali koliko ja znam, još uvek ih nema. Sljedeće netačno predviđanje jesu hologrami. Dakle, od 2013. godine trebalo je da postoje hologrami koji, dakle, svi zapravo ljudi su trebali da imaju holograme. Najviše bi se oni koristili, odnosno koje želeo mogao je da ima, najviše bi se koristili u kancelarijama, na sastancima i tako dalje. Kao što znate, svi poslovni ljudi zaista dosta onako moraju da putuju, da jedan dan budu u Americi, sutradan u
Južnoj Koreji na nekom sastanku i tako dalje. E pa prosto da bi njima bilo mnogo lakše, dakle oni bi sedeli kod sebe u kući, a taj hologram bi bio na sastanku na nekom drugom kraju države. Sljedeća i vrlo zanimljiva stvar za koju mi je najviše žao što još uvijek ne postoji, nadam se da će početi u nekom trenutku, jeste interaktivna odeća. Dakle, u 2015. godini je trebalo da se pojavi interaktivna odeća, o čemu se radi. Dakle, to je obično, dakle, odeća, sva odeća bi zapravo trebalo bude takva, da li je pamuk, svila, saten, nije ni bitno, koja ima taj neki specijalan dodatni materijal u sebi i jedno malo dugmence negde na koje vi kada pritisnete, ona sama sebe počne da pegla. Mislim da bi to bila najbolja stvar na svetu i da bi to definitivno uštedilo bukvalno svo vreme ovog sveta, tako da molim ljude koji se bave time da to osmisle što pre. To bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ja sam našla još mnogo više stvari i žela sam samo da vam dam neki hint o čemu se radi i da vidim da li vas to uopšte interesuje i da li želite da vam ja pričam o tome i ne samo da vam dajem te neke primere, već da vam ja pričam onako malo dublje o tome šta ja mislim, kako se osjećam povodom toga, da li mislim da je to okej ili ne. Tako da pišite mi u komentarima sada da li vam se ovo dopalo i da li želite da čujete još priča. Ljubim vas sve i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!